tu i dobrodošli. Neke stvari valja afirmisati, neke stvari valja staviti u prvi plan, pohvaliti, neke stvari moraju da nam budu reper, pa u moru negativnih komentara, u moru nekih pojava koje, pa, ne služe nama na čast nišlijama, mislim na komunalnu higijenu, red i odnos prema društvenoj sredini. Postoje neke stvari kojima možemo da budemo zadovoljni, neke stvari kojima treba da budemo ponosni. I kao što pričamo o lošim pojavama, tako želimo i o lepim stvarima da govorimo, sve sa ciljem da i u buduće razmišljamo tako. Imamo resursa, imamo mogućnosti, ali treba neko da nas pokrene. Neće sve onako tek s neba da nam padne, neće nešto samo od sebe da se organizuje, osim ako nije veliki problem ili velika sreća, pa u problemu okupit će se 2000 žitelja Brzog Broda, u sreći da smo osvojili titulu Evropskog prvenstva u košarci, 2000-3000 ljudi bi bilo na ulici spontano okupljeno. Spontanost je u velikom problemu i u velikoj sreći, a za organizaciju neke manifestacije potrebno je dobro da se radi, da se sprema i da na kraju imamo rekordnu biznis trku u Srbiji. Nestvarno lepa slika u Niškoj banji prošle nedelje. Nestvarno lepa slika. Organizatori iz Beograda nisu mogli da veruju šta se to dešava u Nišu. Više od 1200 zvanično uknjiženih takmičara, 1500 ljudi na stazi i oko staze na velikom platovu u Niškoj banji. Blistala je mladost, radost, lepota i mladi u dresovima svojih kompanija. Više od 100 kompanije je bilo prisutno u Nišu i zaista to je bila manifestacija vredna pažnje. E, upravo zbog toga sam poželao da i u organizaciji, i u aktivnostima, i u samom događaju, razgovaram sa organizatorom iz Deli prostora, to je Filip Jovanović. Filipe, dobro jutro i dobrodošao. Videli smo se u najavi događaja, ali ja nisam mogu da pretpostavim da ste vi to na tom nivou organizovali. I ovo je dokaz da, možda ne u javnom sektoru, nismo sposobni da organizujemo takve stvari, ali privatni sektor, mladi ljudi i organizacije itekako znaju da organizuju stvari. Hvala na ovako sjajnoj najavi, zaista mi je zadovoljstvo dok slušam ove lepe reči. A to je tako bilo, nisam ništa uveličao, stvarno ništa nisam uveličao. Zaista, i mi smo ponosni na to, ovo je po treći put da u Nišu organizujemo ovakvu trku, jednom smo radili to u Tvrđavi, a ovo je već drugi put u Niškoj banji i evo sada smo uspeli da oborimo sve rekorde. E sad mi nešto nije jasno. Ajde sad govorimo o organizaciji. Ajde održimo jedan javni čas u organizaciji. Vrlo često u javnom sektoru dešavaju se pa i oko fujdamskih susreta. Što kaže Viktor Savić, nije znao ko da mi kaže kad treba izađem na binu, pa onda nisu mi doneli čašu vode, pa ne znam, toliko propusta, pa nisu da... Oko fujdamskih susreta. To je onako najsvežije, pa to iznosimo. U subotu, kad sam se pojavio kao jedan od voditelja, istog trenutka prišla mi je Marija, istog trenutka sam razgovarao. Tonac mi je prišao i rekao, izvini, molim, taj da probavam mikrofon. Prišao mi je čovek, izvolite vaučar za obrok, izvolite vaučar za piće. Onda su prišli asistenti vaši i oni su rekli, gde je najbolje kada proglašavamo pobednike da delimo nagrade? Ja nisam znao šta me snašlo. I onda sam rekao, ljudi, kako je moguće da kada neko organizuje kao što vi organizuje, to bude takav red. A kad se organizuje pod okriljem grada ili republike, to ne bude tako sjajno. Zvuči vrlo jednostavno, ali zapravo jako komplikovano. Za sve ovo je neophodno mnogo vremena i truda. Mi smo trku aktivno počeli da pripremamo aprila, dakle praktično 5 meseci radimo konstantno na organizaciji ovog događaja, a u prethodnih mesec dana je bio baš žestok ritam i žestok rad. Brinuli smo svim detaljima i organizacijono i logistički, operativno na terenu i to na kraju sve da rezultate. I ja sam stvarno ponosan i cela naša ekipa jeste ponosna na to šta smo uradili, jer vidimo komentare i publike, učesnika, kompanije, svih onih koji su bili i stvarno je mnogo lepo čuti te lepe i pozitivne reakcije, jer to samo potvrđuje da smo radili dobar posao. Da, ali odziv, da li to znači da ste vi svakoj kompaniji uputili mail, razgovarali telefonom, izlobirali da oni, jer mailovi se nekad čitaju, nekad ne čitaju. Pa kad je reč o firmama i preduzećima gde stigne 100 maila,
dnevno neki promakne. Kako ste vi došli do ovako velikog broja takmičara? Kontaktirali smo sa svim kompanijama u Nišu, naravno poslati su i mailovi, ali smo išli na lični kontakt, pozivali telefonom, objavljivali smo dosta informacija o ovom događaju i na društvenim mrežama, promovisali to u medijima, koristili smo naravno i neke te lične kontakte koje imamo kako bismo proširili priču o ovom događaju i na kraju smo došli do neverovatnih rezultata jer smo imali zvanično 1100 prijavljenih trkača i tu smo stavili neku blokadu. Malo više od 1100, tako? 1100 zvanično prijavljenih trkača, a ovo ostalo su bili navijači, pošto su kompanije imale priliku da prijave i svoje navijače, odnosno zaposlene koji ne trče, ali su tu također na stazi, tako da smo imali još nekoliko stotina navijača, to su radnici zaposleni u kompanijama preko ovih 1100 registrovanih trkača, a naravno bilo je tu mnogo ljudi, to mogu gledaoci da vide i na ovim fotografijama koje sada pratimo, porodica, prijatelji, ljudi koji su tu iz Niške banje pa su došli da vide šta se dešava. Stvarno zanimljiv događaj. Ajmo, jeste zanimljiv događaj. Još govorimo o organizaciji, logistici. Ne bi li neki ljudi čuli kako vi to radite, pa organizovali mnogo bolje. Koliko je ljudi bilo angažovano na terenu? Vi ste imali na dve lokacije. Imali ste oko Bine svoje ljude i imali ste dole na stazi gde se oko Loznog Kalema. Jeste videli radnike, prvo da vas pitam, oko Loznog Kalema? Jeste radilo nešto? Pa u tom periodu kada smo mi bili, ne. Ne, da. Kada je reč o našem organizacijonom timu, mi smo, ajde da kažemo, sa možda šestora, sedmora ljudi, onako u tom jezgru tima radili. Ali ovog dana kada je bio dan, ovog dana, da, angažovali smo naravno i spoljne saradnike, imali smo i neki 30-ak volontera, mladih ljudi koji su se našli tu da pomognu na ovom događaju, na te dve lokacije, dakle i na samoj stazi gde se održavala, da, trka, i naravno na šetalištu gde je bio taj prateći zabavni program nakon završetka trke. I ovo stvarno jeste velika organizacija. Mi smo i sada videli onako interno i unutra koliko toga smo još mogli da uradimo bolje i da popravimo, ali ono što me posebno raduje, sa strane se nije video ni jedan naš propust. Evo, i sada govorimo i o toj organizaciji volonterima. Vi ste uspeli da okupite i sponzore. Mnogi kukaju, nema sponzora, nema sponzora. Vi ste imali jake sponzore. Od Schneidera do Essence, je li tako? Kako ste došli do sponzora? Možda čas, javni čas. Dobro, ovo je velika trka koja je deo nacionalne mreže. Dakle, Srbija Business Run se organizuje u Subotici, Novom Sadu, Beogradu i Nišu. I mi smo, kažem, u celoj ovoj priči zajednički sa kolegama iz Beograda, tako da su sponzori obezbeđeni tu na nacionalnom nivou. To je nekako zajednički rad, zajednički trud cele mreže. A mi smo se fokusirali na to da u Nišu imamo adekvatnu podršku i verujem da smo u tome uspjeli. Opština Niška banja vam je zaista pomogla. Opština Niška banja je zaista ogromna podrška opštine, logistički, operativ. Mnogo toga na terenu su predstavnici opštine završili, to je jako važno. To je kadrovski najmlađa opština, tako da su bukvalno svi bili i saradnici na terenu, što mene obradovalo. Da ljudi učestvuju u organizaciji, da im je stalo do toga što vi to radite. I saradnici na terenu, a čak i trkači, evo i prethodne i ove godine, su mnogi ljudi iz opštine i trčali, bili aktivno deo ove priče, od predsjednika opštine pa do drugih zaposlenih. I zaista nam je drago što uspevamo i kroz ovu priču nekako da uspostavimo međusektorsku saradnju. Sa jedne strane imamo biznis sektor, ljude koji su zaposleni u kompanijama i koji dolaze na ovu trku, imamo i tu opštine, što je jako važno. Uspeli smo nekako da okupimo i građane da dođu. Gledamo sad... Ovo je samo delić slike sa atmosferi. Ja kad sam izašao na Binu, Filipe, nisam mogao da verujem. I sada, ajde, kažu, izdominirao. Pa lako je da izdominiraš kada imaš feedback od 1000 i po ljudi. To je mnogo lako. To je ta energija koja ti daje. Nestvarna slika sa Bine kada se pogleda na te ljude koji đuskaju i tu erupciju pozitivne energije, radosti, mladosti, ljubavi, ono stvarno, što se kaže. Ta pozitivna energija se nekako prenela i sa staze, dok je trajala trka, zaista je bila jako lepa atmosfera, eto, i to se možda ne vidi na pravi način kroz fotografije koje gledamo, ali su ljudi bili oduševljeni na stazi i poseban je osjećaj, eto, ja sam pored te organizacije u kojoj sam učestvovao i trčao na samoj trci, i sjajan je osjećaj kada prođete pored publike koja vas bodri, koja aplaudira, mnogi su došli tu sa nekim transparentima podrške, predstavnici mnogo
mnogih kompanija su došli u svojim majicama pa sa zastavama. Imali smo nekoliko sjajnih primjera da ljudi zajedno uđu u cilj obavijeni zastavom svoje firme ili u nekim obeležjima. I to su stvarno lepe stvari. E, ja mislim da bi gazda Leonija trebalo barem jedno 5 do 10% povišice ovim ljudima za reklamu koju su napravili. Na povik Leoni, onako, grupa, oni su i najmasovniji bili. Da, kompanija. To je odje kao na fudbalskoj utakmici. Iskandiranje Leoni. Stvarno, ja mislim da je čuo, prvo se da je čuo vlasnik i ovaj direktor. Sigurno da je čuo, da. 10%, molim te, Luigi, ja znam i lično direktora, upoznali smo se, molim 10% za te ljude koji su trčali i koji su tako lepo izreklamirali Leoni, da prosto čovjek ne poveruje. I Johnson Electric imao dobre navijače, i oni su imali navijače, Delta takođe, ali Leoni izdominirao, to nema da. S obzirom na to koliko su imali takmičara, nije iznenađenje. Oni su stvarno bili najbrojnija kompanija na ovogodišnjoj trci. Dobili su i to priznanje za kompaniju sa najvećim brojem učesnika. Imali smo stvarno dosta kompanija koje su prijavile 50 ili više takmičara, što je ozbiljna brojka. I to stvarno izgleda fenomenalno na samoj stazi kada svi dođu u istim majicama, kada su lepo obučeni, spremni, dobro raspoloženi. Stvarno je vladala jedna sjajna pozitivna energija. To se, kažem, prenulo sa ove staze i na samo šetarište. Evo sada ja gledam neke fotografije, pomislim, peti put i radujem se i malo se osmehujem kada vidim koliko su ljudi dobro raspoloženi ovde. Sve fotografije to mogu nekako da pokažu. Mnogo ljudi je bilo na samoj stazi. Ja kažem, zadovoljan sam i iz tog organizacionog ugla gledano, a i lično mi je nekako prijalo da budem među trkačima. Fantastičan je osjećaj kada se nađete na startnoj liniji gde je 1000 ljudi i svi u isto vreme krenu da trče. To je stvarno, stvarno sjajan moment. A onda drugi moment, jako lep kada dođu na ono šetalište, ispune ga svojom mladošću i lepotom i ono bude, što se kaže, pozitivna, 100% pozitivna priča. Nema trzavica, nema čarki, nema poprekih pogleda, nema negativnosti. Sve ono što, nažalost, o čemu izveštavamo mi poslanici javne reči vrlo često, jedna atmosfera koja je predivna. Isto ću da kažemo za sve takmičare, pobrinuli ste se da imaju osveženje, to su oni vaučeri, i da imaju obrok, i da prizaloga je nešto što je takođe, pa onda vodič. Nekoliko štandova ste imali, koliko? Jeste, da, imali smo jedan taj infopult na samom početku šetališta gde su ljudi mogli pre same trke da preuzmu i te startne pakete ukoliko nisu stigli ranije, da se informišu o tome gde se šta nalazi na šetalištu, koja je svrha zapravo celog događaja i tu je bilo dosta pitanja. Imali smo mnogo prolaznika tokom večeri, zapravo tokom celog dana koji nisu znali uopšte šta se dešava, jer smo mi krenuli da postavljamo celu tu stazu već rano ujutru, već oko 8 sati su tu bili naši ljudi da bi sve bilo spremno na vreme i mnogo ljudi je pitalo kao čemu se zapravo radi da bi se oni kasnije uveče i vratili na samu trku. Imali smo mnogo prolaznika, ali naravno i ljudi koji žive u Niškoj banji, mnogi su došli iz drugih delova grada i ja stvarno nemam precizan podatak koliko je ljudi ukupno bilo na kraju, koliko je prošlo, jer neki su dolazili i odlazili, ali sam siguran da je to jedan od najposećenijih događaja u Niškoj banji ove godine. Apsolutno. Moja generalna najava je bila otprilike, ne mogu sada da parafraziram, ali emociju čine svoje. Da, mislio sam koliko do juče da je najveselija i najlepša banja na Svetog Iliju kada je veliki vašar, ali sam se prešao. Večeras je banja najveselija u ovoj 2022. godini. Otprilike tako. Ono što je meni kao čoveku koji vrlo često, pa tokom godine sigurno 50-ak događaja javnih manifestacija radi, odnosno voditelje programa, budući da mi to deo profesije, vodim program na tim javnim manifestacijama, oduševila me savršena organizacija. I onda se pitam, vrlo često mi premostimo to, to publika ne primeti, ali sve je rezultat improvizacije. Žao mi je što u 70% slučajeva mora se improvizuje uz pomoć štapa i kanapa. Vrlo često rešavamo stvari u poslednjih 10 sekundi. Ali zašto ne bi moglo kao kod vas, ja kažem i par manifestacija, da bude sve u savršenom redu? Zašto mora improvizacija, zašto mora da bude stresova, nervoza, napetosti, da jedan čovek radi 10 stvari kada može sve
kao što ste vi odradili. Eto, to je ono što je mene zadivilo i što, koliko sam bio srećan posle ovog, on sam razmišljao kamo te lepe sreće da bi na svim događajima gde vodim program bilo ovako. Pa mislim da je najvažnija stvar, zapravo preduslov svega, je dobra priprema. Mi smo imali ovako lepu organizaciju i kvalitetan program, na kraju uspešan zbog toga što smo se dugo pripremali. I obraćali smo pažnju na mnogo detalja, svi smo bili aktivno uključeni u pripremu ovog događaja, jer mislim i da se ne može drugačije kada imate više od 1000 učesnika, kada imate toliko odgovornost prema jednom velikom događaju, morate na vreme da krenete da se organizujete, da pripremate i bez lažne skromnosti. Mislim da imamo dobar tim, mlade, ambiciozne ljude koji su zaista izgarali u celoj ovoj priči i trudili se maksimalno da sve prođe na najbolji mogući način. I eto, rezultati se vide. Trka je ova bila u četvrtak, prošla je tek eto, nekoliko dana, ali nam već pristiže mnogo pozitivnih komentara, što smo ostalo mogli da vidimo nakon same trke. Ja nekako, kada sam u organizaciji određenog događaja, uvek volim da oslušnem šta ljudi kažu i više sam bio fokusiran nakon te trke na razgovor sa ljudima nego što sam pratio program, iskreno. Jako je sjajan bio i muzički program i uživali smo svemu tome, ali sam prolazio tu kroz masu da razgovaram sa ljudima, da vidim ko šta kako kaže, da li su im pozitivni utisci, kako su reagovali na ceo ovaj događaj i zaista ni jedan negativan komentar nisam čuo i to je nekako najveća potvrda da smo uspeli da uradimo dobar posao. E pa sjajno, šta je sledeće od vas iz Deli prostora, ali niste samo u Deli prostoru, Filip i njegovi drugari deluju i u sklopu lokalne fondacije Niš. Jedna sjajna priča ponovo i organizacija gde prikupljate novčana sredstva kako biste poverili i podržali neke mikroideje pojedinaca na terenu. Da, evo, mi hoćemo za početak, ako uspemo... Dobre, možemo se vratiti u studiju. Ako uspemo ove nedelje malo da predahnemo, još smo umorni od celog ovog događaja, nismo uspeli nekako ni da sumiramo utiske, još slušamo šta drugi ljudi pričaju, a nismo uspeli među sobom da razgovaramo i da kažemo da li smo i koliko zadovoljni, a sigurno da jesmo. Odmorit ćemo i već pripremamo nove događaje kada je reč o Deli prostoru, ali naravno i o pomenutoj lokalnoj fondaciji. Mi spremamo jedan veliki jesenji događaj koji će biti neka vrsta donatorske večeri kako bismo prikupili nova sredstva za podršku lokalnoj zajednici. Takođe se realizuju već ideje sa prethodnog konkursa koji smo mi imali tokom ove godine, gde smo podržali još 14 novih ideja formalnih i neformalnih grupa građana. Tako da jedno po jedno ide, polako se zahukteva cela ta priča i mi smo stvarno zadovoljni što možemo na nekoliko frontova paralelno da radimo kvalitetne aktivnosti. Filipe, ovako se stiče ugled, ovako se stiče poverenje kao što ste odradili ovu akciju i naravno sve one akcije u minulom periodu vezane za ove mikroprojekte, lepe projekte u gradu. Svi smo tu da kritikujemo neke pojave u gradu, da skrećemo pažnju na neke loše stvari, da se menjamo po pitanju komunalnog reda i odnosa prema našem Nišu, ali tu smo i da podržimo zdrave stvari, zdrave ideje i da ovaj naš Niš samo gradimo, upotpunjujemo da nam bude i lepši i bolji. A to možemo s ovakvim ljudima. Zbog toga smo i ovog jutra promovisali i ovu aktivnost i osvrnuli se i pet puta se vratili na to kako je moguće, pa moguće ako se, kao što Filip reče, 6 meseci unazad radi i kad se želi iskreno da to bude. A ako niste bili u banji, propustili ste veliku stvar, jer to što se dešavalo, ta mladost na jednom mestu je nešto što ne može nikog da ostavi ravnodušnim. Bravo još jednom, Filipe. Ja iskreno rečeno na lepše događaje nisam vidio u ovoj godini u našem gradu. Mnogo je lepo kada se tako nešto čuje. Hvala i na podršci i na ovoj promociji. Zaista nam i znači što možemo i da javno i medijski promovišemo sve ovo što radimo, jer mislim da je značajan događaj bio prethodne nedelje u Niškoj banji. Ostanite sa nama, dragi prijatelji. Vrlo brzo vraćamo se u program odmah posle reklama. I ako je došao gost, a verujem da jeste, još jedan zanimljiv i neobičan događaj u Nišu. Čućete već o čemu je reč.